Dobro jutro još jednom, pratite Budilicu televizije Bor. Zahvaljujući projektu Erasmus, studenti iz Srbije imaju mogućnost da deo svojih studija provedu studirajući na nekom od univerziteta iz Evropske unije. Sa nama ovoga jutra su dve studentkinje Tehničkog fakulteta u Boru, Jelena Jovkić i Ivana Veličkovska, koje su semestar slušale na fakultetu u Budimpešti u Mađarskoj. Razgovaramo i sa profesorom doktorom Đorđem Nikolićem, koji je tamo držao predavanja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kao što smo i rekli, zahvaljujući ovom projektu, studenti iz Srbije eto, imaju mogućnost da deo školovanja nastave i na nekom od, odslušaju neki od semestra na nekom od univerziteta iz Evropske unije. Pa da kažemo nešto evo, na početku više o tom projektu, uopšte o saradnji sa Tehničkim fakultetom. Najpre da vam se zahvalim što ste nas pozvali u vašu emisiju i par informacija. Dakle, Tehnički fakultet u Boru slobodno može da se pohvali da je jedan od prvih fakulteta, odnosno samim tim i Beogradski univerzitet, koji je deo Erasmus Plus programa. Program se tiče razmene, odnosno mobilnosti studenata i profesora, i evo u ovoj školskoj godini mi smo ostvarili jedan od takvih programa i naše studentkinje, kao što ste spomenuli, su boravile u ovom periodu, znači od početka marta meseca do kraja maja u Obudi, odnosno u Budu univerzitetu u Budimpešti, i ja se nadam da će ovo da bude samo početak neke saradnje sa ovim univerzitetom, a takođe u sklopu naših aktivnosti prema drugim univerzitetima. Naš fakultet je participirao, odnosno konkurisao i za projekte u Finskoj, i nadamo se da će ovaj projekat sa Bugarskom, odnosno sa univerzitetom iz Bugarske, takođe da bude aktivan, što znači da naši studenti u budućnosti mogu da očekuju ovakve i slične aktivnosti u okviru njihovih studija. Jelena, Ivana, vi ste boravile u Mađarskoj, tamo ste provele semestra, pa evo na početku recite nešto više o vašim iskustvima. Pre svega želim da se zahvalim našem fakultetu i profesoru Ivanu Mihajloviću kao našem koordinatoru Erasmus programu na pruženoj prilici. To je bilo jedno predivno i bogato iskustvo. Proširila sam svoje znanje iz oblasti menadžmenta i biznisa, usavršila sam engleski jezik, vratila sam se s osnovnim znanjem mađarskog jezika, stekla sam puno prijatelja iz zemalja širom sveta, kao što su Poljska, Nemačka, Turska, Albanija, Španija. Živela sam 4 meseca u prelepom evropskom gradu, Budimpešti, sa bogatom istorijom, gradu sa bogatom istorijom i sa fascinantnim znamenitostima. Ljudi su bili veoma prijatni, srdečni, pre svega gostoljubivi. I moje očekivanja jesu bila velika, ali su premašena. Ivana? Pa naravno, kao što je već koleginica Jelena to objasnila, stvarno iskustva su prelepa, nemamo ni jedno negativno iskustvo. Stvarno, upoznala smo puno ljudi, stekli puno prijatelja, videla nešto novo i videla razliku između gradova Bora i kako je živjeti u većem gradu. Naravno, skroz i drugačije, tako da samo pozitivne stvari što se tiče. Vi ste tamo imali priliku da držite predavanje. Tako, kako su vas? U sklopu ovih aktivnosti ovog projekta, pored boravka studenata, takođe i profesori mogu da gostuju. Profesor Mihajlović i ja smo krajem aprila meseca gostovali takođe na Obuda univerzitetu, gde smo u sklopu naših aktivnosti održali predavanja njihovim studentima. Takođe imali smo i učešće na jednoj međunarodnoj konferenciji, čime smo naravno produžili neku saradnju sa tim Obuda univerzitetom, i evo ove nedelje je kolega, odnosno profesor sa tog istog univerziteta kod nas, on gostuje na našem fakultetu i danas, evo pošto i kreće i konferencija, bit će učesnik na našoj konferenciji. Koliko su ovakvi projekti značajni za studente? Pa ja mislim da su veoma značajni, evo vidite da su njihova iskustva zaista pozitivna, tako da kažem, pošto evo još jedna od koristi pre svega gostovanja ovakvog stručnjaka, odnosno profesora sa jednog od najprestižnijih univerziteta u Mađarskoj, jeste da mi imamo slične studijske programe, tako da transfer znanja, pre svega uspostavljanje neke saradnje i pokretanje nekih novih istraživačkih aktivnosti može da bude od značaja za naš fakultet.
Jelena, Ivana, odakle ideja da se prijavite? To je bila prva pružena prilika na našem fakultetu, prvi program razmene studenata i to smo shvatili smo to kao jednu odličnu priliku za usavršavanje. Kasnije će nam to verovatno mnogo značiti u zaposlenju, neka nova iskustva. Ivana, kada uporedite sistem učenja u Budimpešti i sistem učenja ovde, nastavu, koje su razlike, koje sličnosti? Pa ovako, znači mi smo predavanje slušale na engleskom jeziku, imali smo profesore koji su bili maksimalno posvećeni našim predavanjima, stvarno bili su tu u svakoj prilici. Slušali smo također predavanja profesora iz drugih zemalja i naravno profesori su zahtevali, insistirali na tome da svoje radne zadatke obavljamo u grupama koje gde su studenti iz različitih zemalja, upravo što je ideja samo Erasmus programa, da steknemo iskustvo i vidimo kako je to raditi sa drugima. Jelena, su tvoje iskustve slične? Da, takođe slična. To je bila interaktivna nastava, timski rad i bilo veoma zanimljivo. Pravili smo prezentacije za skoro svaki predmet, držali smo na engleskom, tako da smo na neki način bili u ulozi profesora, proširivali svoje znanje svoje i naših kolega. I to s obzirom na to da su predavanje bila na engleskom jeziku, bi malo u početku bilo nezgodno dok se uhodate ili... Malo je više bio problem zbog neznanja mađarskog jezika, ali što se tiče engleskog, bilo je u redu. Vi ste stekli tu neku osnovu iz mađarskog jezika. Znamo da je mađarski jezik dosta težak da se savlada, baš je drugačiji. Pa jeste, ali uspešno smo savladale početni nivo. Da. Kao što ste rekli, pomenuli ste majsku konferenciju koja će biti održana danas. Vi ćete takođe učestvovati. Tako je, u sklopu projekta koji je naš odsek za inženjerski menadžment Tehničkog fakulteta u Boru pokrenuo sa Višegradskom četvorkom, odnosno u okviru projekta Višegrad. Danas imamo 12. put organizaciju internacionalne majske konferencije, gde će u sklopu te iste konferencije da borave i ovi gostujući profesori, odnosno profesori koji dolaze sa UBDO univerziteta iz Mađarske, takođe i partneri koji dolaze iz ovog Višegrad projekta. Takođe mogu slobodno da kažem da je ove godine premašena brojka od prošle godine, dakle najveći broj prijavljenih radova, imamo ukupno 130 radova prijavljenih ove godine. Takođe imamo i veliki broj učesnika, najavljeno je da će na ovoj konferenciji prisustvovati više od 70-80 učesnika, što kažem da govori o tome da ova konferencija sve više prerasta u jednu od najznačajnijih konferencija koju organizuje naš univerzitet. Jelena, Ivana, evo na kraju da kažemo kako su vaši planovi u narednom periodu. Upis doktorskih studija i zaposlenje. Ivana? Upis master studija, možda još neka razmena i naravno zaposlenje. Eto, znamo da žurite da stignete na početak majske konferencije. Nama što ste da se zahvalimo što ste ovoga jutra bili naši gosti, eto što ste sa nama podelili ova lepa iskustva iz Mađarske. Hvala. Hvala vam.